Realizovano je oko 90% predviđenih aktivnosti u skladu sa ciljevima prvog lokalnog akcionog plana za javno zdravlje Pirota u poslednje 3 godine. Mnogo toga odnosilo se i na pandemiju. Briga za javno zdravlje, nosilac aktivnosti i svih poslova jesu jedinice lokalne samouprave i Savet za zdravlje ispred te jedinice lokalne samouprave. A zdravlje jeste najbitniji, dobro zdravlje, najbitniji i najvredniji resurs svakog društva, tako da brigu o zdravlju moramo da vodimo računa praktično svi, a i celokupna naša zajednica. Lokalni savet za zdravlje se u protekle 2 godine, nažalost, još uvek se bavi aktuelnom pandemijom COVID-19, tako da je tu bilo puno posla. Biće reči, znači, o tome šta smo sve uradili, znači, da bismo poboljšali kvalitet vazduha, kvalitet zemljišta, kvalitet vode za piće, to je znači ono što je pre svega briga o javnom zdravlju. Očuvanje javnog zdravlja osnova je rada Zavoda za javno zdravlje, koji realizuju niz usluga od kontrole kvaliteta vode i vazduha do kontrole kvaliteta obroka u različitim ustanovama. Kao važno navode i multisektorsku saradnju. Obavezno znači multisektorska saradnja sa sistemom obrazovanja, sa privrednim i vanprivrednim ustanovama i bukvalno svi subjekti u okviru društvene zajednice samo na taj način u jednoj partnerskoj saradnji pokazuju jednu zrelost i odgovornost prema svojim građanima, trasirajući na taj način jednu sigurniju budućnost za sve nas. Briga o javnom zdravlju i kroz projekat Čista sredina, zdravi ljudi, koji realizuje Timočki klub iz Knjaževca u saradnji sa udruženjem Pirgos iz Pirota. I koji je podržan od strane GIZ-a i Švajcarske agencije za razvoj. Ovaj projekat se realizuje na teritoriji 2 opštine koje se nalaze na području Stare planine. U Knjaževcu se bave podizanjem svesti meštana o upravljanju otpadom s ciljem formiranja transfer reciklažne stanice za odlaganje otpada na Pirotsku regionalnu deponiju. Tema projekta u Pirotu – javno zdravlje. Sada smo uradili u ovom periodu analizu akcionog plana za 2019. i 2021. Dobro je da u svakom planu koji se radi se povremeno napravi presek da se vidi da li su naši rezultati koji smo postavili bili realni, da li smo nešto izostavili, što je vrlo moguće evo sa ovom pandemijom što se desilo, i da naravno se usmerimo ka tome šta će biti naši ciljevi u narednom trogodišnjem ciklusu. Ovo udruženje uključena su i u izradu lokalnog akcionog plana javnog zdravlja Pirota za naredne 3 godine, koji se već radi. Usvajanje ovog dokumenta očekuje se u aprilu, kaže predsednica Lokalnog saveta za zdravlje. Dodaje, sve ono što je bilo predviđeno, a nije urađeno u aktuelnom planu, biće uvršteno i u dokument za period do 2024. godine.